Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, evo nakon dva meseca ponovo uživo u studiju Novosadske televizije emisija Suočavanje. Nismo mogli da se čujemo direktno sa vama jer smo zbog policijskog časa, vanrednog stanja snimali emisiju. Imala je u određenom smislu izmenjen koncept, jedan gost i moja malenkost, ali sada se vraćamo staroj dobroj praksi i tradiciji, to sa veoma kvalitetnim, intrigantnim, zanimljivim gostima i našim starim prijateljima i znancima. Sa moje leve strane Željko Injac, odlični analitičar i glavni urednik internet portala Vidovdan. Željko, hvala vam što ste pronašli vreme za uvaženi auditorijum. Hvala na pozivu. Sa moje desne strane takođe naš stari dobri prijatelj, vrsni advokat Milan Đukić. Milane, hvala vam što ste pronašli vreme da nakon dva meseca ponovo uživo pred gledalcima otvorimo debatu o važnim pitanjima. Dobro večer vama, dobro večer mom sagovorniku. Ja moram kažem da si rekao da smo intrigantni, da si rekao da smo kontroverzni, to bi značilo da se dopadamo i po nekoj pevačici, što ne bi bilo ređao. Da, dobro, bit će raznih tema, o pevačicama i političarima je bilo dosta ovih dana, mi bismo na malo ozbiljniji diskurs večeras. I sa Milanom Đukićem je uvek zahvalno šaliti se, jer je duhovit, međutim, nažalost, uvod večerašnje emisije neće imati taj ton, jer moram da postavim pitanje na osnovu vesti koje do nas stižu svakoga trenutka, a reč je o hapšenju vladike Joanikija, sveštenstva u Crnoj Gori i naravno sada već čitamo i Suzavca i represije nad građanima koji misle drugačije. Milan Đukić je advokat i taj i pravnik, a sve naravno počinje, setimo se, od kontroverznog zakona o slobodi veroispovesti, po znacima navoda, ali najpre ćemo postaviti pitanje Željku, kojeg mnogi detektuju i kao verskog analitičara kako ocenjuje tu situaciju, a onda će biti i tekako zanimljiv ugao pravnika i advokata. Željko, izvolite. Sad, pre nekoliko sati, je Srpska pravoslavna crkva, odnosno sinod, izdao saopštenje u kome poziva pre svega narod u Crnoj Gori da bude mudar i da ne naseda na provokacije. Ovo je ipak protumačeno kao neka vrsta provokacija režima Mila Đukanovića. Treba se podsjetiti da je pre par dana na državnoj televiziji je išao spot od onoga neonaciste Thompsona iz Hrvatske, Ustaše zapravo. U jutarnjem programu. Da, koji veliča ustaške zločine i peva, ne znam, pohvalno o Jasenovcu i Gradišci, tamo kako su ubijali Srbe, i to je pustio državna televizija Crne Gore, je to pustilo u jutarnjem programu, i to dva puta, znači jedan dan pa drugi dan, i to je bilo na dan pobjede nad fašizmom. To je jedna ozbiljna provokacija, s obzirom da znamo da je u Crnoj Gori postoji tradicija antifašizma veoma, veoma jaka. Iz druge strane, to je jedan antisrpski narativ, ustaški narativ na kome Montenegrini grade svoj identitet. Nažalost, mogli su da nađu bilo kakav drugi narativ, oni su baš izabrali ustaški, i ta provokacija je prethodila, iako svi znaju u Crnoj Gori da je 12. maj veliko okupljanje u Ostrogu, zato što je to praznik kada se proslavlja Sveti Vasilije Ostroški, i iako su bile tamo policijski kordoni okolo manastira, opet je došlo priličan broj ljudi, ja mislim negde preko par hiljada. To je mnogo manje nego prethodnih godina, treba i to reći, ali i taj broj je opet značajan, s obzirom da su na putevima do manastira mnogi ljudi i vraćani i zaustavljani. Ovo što se desilo u Nikšiću, što je uhapšen vladika Joanikije i sedam sveštenika, je u stvari opet vrsta provokacije režima Mila Đukanovića, zato što bogosluženja nisu zabranjena. Vladika Mitropolit Amfilohije služi u Ostrogu, nego okupljanja naroda. A oni nisu uhapsili taj narod koji je se masovno okupio u crkvi, nego su uhapsili vladiku i sveštenstvo. Na njih su svalili odgovornost. Tako da je možda najznačajnije to saopštenje sinoda da ovaj narod ostane pribran. Nažalost, sve što radi režim Mila Đukanovića je isplanirano. Ta provokacija je isplanirana protiv Srpske crkve. Ovo je, znači, korišćenje epidemije za obračun sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Jer taj zakon je prošle godine, kao što svi znamo, izazvao
veliki revolt dole naroda i litije po svim gradovima, ovo sad nisu litije, ovo je sad protest naroda, evo upravo čitam na internetu da je u Pljevljima bačen suzavac, da u Podgorici se tuče narod sa policijom, da u Nikšiću isto su nekakvi neredi, znači u svim većim gradovima u Crnoj Gori su sada problemi. I to ide na ruku Milu Đukanoviću. On će reći, evo vidite, to je ta Srpska pravoslavna crkva, ona je tu neka produžena ruka Rusije, malignog uticaja Rusije, ne znam nija, ili velikosrpskog hegemonizma, ili već čega, i mi moramo toj crkvi da stanemo na put. Ujedno treba naglasiti da je možda i najozbiljnija opozicija Milu Đukanoviću upravo dole, pravoslavna crkva. Znači, naša opozicija srpska i ostala građanska u Crnoj Gori je veoma slaba. Milo je to uspeo da nekako ili stavi pod kontrolu ili da uništi koliko je mogao. Tako da, jedini glas naroda koji izražava dole je crkva, zapravo. I ukoliko Milo uspe, a sve su prilike da će uspeti kroz ove provokacije da nametne se i da potpuno potisne uticaj Srpske crkve, srpski narod bukvalno više dole neće imati nikakvu instituciju svoju. To je ozbiljan problem. Sad vidjet ćemo šta će biti. On računa da će da iskontroliše nerede koje on izazvoli, s obzirom na mentalitet dole, mislim, teško je to kontrolisati. Zahvaljujem, Željko. Milane, čuli ste moje pitanje, a ne zaboravite i ono što sam i u uvodu naveo, važan je ovaj pravni aspekt, kreće celokupno ovo zamešateljstvo od spornog i kontroverznog zakona o slobodi veroispovesti. Dobro, mi možemo stvari da posmatramo sa jedne strane emotivno i onda s te strane ako posmatramo emotivno, hapšenje vladike i sveštenika kod nas svih izaziva jednu lošu i tešku reakciju. Međutim, zaista moramo da uđemo u suštinu ili makar da probamo, sagledamo šta se to zapravo u nama susednoj i suverenoj državi dešava. Dakle, ovo sve što se dešava unazad nekoliko dana, hapšenje vladike, molitve i sve te stvari o kojima pričamo, ipak su na neki način izolovane od onoga što je bilo vezano za litije i proteste, ili makar moraju van tog konteksta da se gledaju, zato što se sada nalazimo u potpuno drugačiju situaciju, to je situacija u kojoj je proglašena pandemija ili epidemija i u Crnoj Gori. Da li se ti propisi koriste, upotrebljavaju ili zloupotrebljavaju, ostaće da se proceni, ali ono što su oni, odnosno vlast u Crnoj Gori, iskoristila jeste da imate okupljenje koje je apsolutno suprotno propisima. Tu nema nikakve dileme. To je čak i Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori konstatovala. Da ona nije pozvala te ljude, da su se ljudi, kaže, okupili sami, a da to što su se oni okupili, to niko ne spori, je potpuno suprotno epidemijskim propisima i predstavlja ogroman hazard za zdravlje tih ljudi i svih građana Crne Gore. Nemojte zaboraviti da epidemiološku situaciju u Crnoj Gori, Bogu hvala, ja se radujem kada je u kojoj god zemlji dobra i kada ova pošast prolazi, da su oni bili u situaciji da čak smo i mi smo, dakle, i ovih nekoliko zemalja označili kao da nisu nekako žarište u susedstvu i da će u nekom momentu otvoriti granice sa njima. Dakle, sa te strane, vi kada posmatrate striktno stav države koja poštuje nekakve epidemiološke propise, vi morate da reagujete. Da li se to nama sviđa? Da li mi emotivno imamo jedno odnos prema tome, doživljamo to kao nepravdu? Da li to doživljamo kao da je vezano za sve u kontinuitetu, za litije i proteste vezane za imovinu? Ja moram da vas podsjetim da pre nego što se ovo desilo, se ušlo u pregovore između Srpske pravoslavne crkve i države Crne Gore. I to pregovore i pravljanje radne grupe za sve vezano što bi eventualno moglo da izađe kao sporno iz zakona koji je donet. Što je bila dobra vest. I posle toga je nastupila epidemija. Dakle, oni su primjenjivali odgovarajuće propise. Da li su mogli da primjenjuju propise prema svakom pojedinačnom građanu koji se tamo pojavio? Ili to sad rade prema crkvenim velikodostojnicima za koje baš sam pažljivo gledao da vidim zašto ih optužuju. Jer je to interesantno. Oni kažu da time što im nisu rekli ljudima da se raziđu. Time što nisu praktično sugerisali da se taj skup ne održi, da su preuzeli odgovornost praktično i za njegovu organizaciju,
i vidjet ćemo, dakle, kada prođe to vreme od 72 sata vezano za vladiku, da li će on se braniti sa slobode i zašto će pred osnovnim tužilaštvom biti u Nikšiću. S druge strane, u Crnoj Gori imate i dosta snažne zahteve da se cela ta regija Nikšićka praktično stavi u karantin zbog velikog skupa koji se tamo održavao, da se stave praktično ceo Nikšić ili regija u 14-dnevni karantin zbog toga što tamo delali su veliki skup. To su zaista skupovi koji su bili nekoliko hiljada građana. To su skupovi koji su za svaku državu u ovoj situaciji veliki, potpuno nezamislivi. I to je isto jedan kontekst u kojem mora da se gleda. Ja razumem i ove stvari. Razumem da uvek u delovanju jednoj osetljivoj situaciji u Crnoj Gori vrlo, vrlo osetljiva, vi možete najrazličitije zaključke da izdvajate. Tužno je ako u Crnoj Gori ne postoje opozicija iz Srpske pravoslavne crkve. Tužno je ako Srpska pravoslavna crkva mora nekom bude opozicija. Ja se nadam da to nije i ne verujem da to jeste. Nadam se da oni samo pokušavaju da zaštite ono što su njihovi interesi. A čini mi se da jedan deo odgovornosti za sve ovo što se desilo snosi upravo taj jedan deo opozicije koji se naziva prosrpskom, koja je pozvala jedan deo građana da na ove skupove dođu. I to isto mora pošteno da se ispita i kaže. Dakle, na te skupove na koje su crkva danas svojim saopštenjem rekla da nije pozivala građana, dakle, to je zvanično saopštenje, čini mi se četiri episkopa, ili kako se zove on episkopski savet u Crnoj Gori, to je izašlo pre nekoliko sati, oni su rekli, ljudi su došli sami, između ostalog, vi imate neke političke organizacije koje su ju pozivali da dođu. To je veliko preuzimanje ogromne odgovornosti. I naravno da je medijski isplativije da vi kažete sukob države Crne Gore i sukob Srpske pravoslavne crkve i sve svodite na to, ali čini mi se da tu postoji još jedan mnogo širi kontekst. Dobro, to kada bi zanemarili sve ono što se prethodno dešavalo u Crnoj Gori, pa i te elite od prošle godine, onda bi to bilo zaista tako. Da, ali to je parcijalno gledano i van... Ako mogu završim. Da, ja sam namjerno i pre ovoga rekao da to parcijalno posmatram, jer to posmatram u uslovima epidemije. Epidemije, okej, kapiram. Ali što se tiče tih pregovora između crkve i vlasti, pa i sam mitropolitan Filohije rekao više puta i ponovio da se tu ništa zapravo nije postiglo, da se nije Bog zna koliko odmaklo od početka i da jednostavno vlast nema razumevanja ni tih zanima da ispregovaraju nešto sa crkvom. Počelo se to nešto kao, ali ja iskreno ne verujem posle svega da će tu išta da bude ispregovarano, a da ne bude na štetu crkve. Ali ajde da se vratimo ovoj temi. Ok, ne treba zanemarivati epidemiju, ali je jasno da se i ovde i u ovom slučaju moglo reagovati drugačije. Znači, ne verujem da Milo nije svestan raspoloženja u naroda, u državi kojom vlada. Znači, on je trebao da bude svestan da ste ljudi tamo okupili, pa možda čak i da naprave nekakvu provokaciju ili da uđu u sukob sa policijom, jer ti ljudi su izrevoltirani. On je, znači, trebao... Pa zašto kod nas, kada su bili ti protesti po Beogradu i većim gradovima, 1 od 5 miliona, zašto Vučić nije poslao policiju da rasteruje narod? Ne veze sad, ajde, gledamo, ok, može možda se pregovore... Rekao da je pokrenuo postupke, odnosno da je pokrenuo prekršajne postupke protiv onih koji su se okupljali. Gde? To je reklo ministarstvo unutrašnjih poslova. Zbog napada Marijana Rističevića. Ne pričamo na napad, ja mislim da one... Za ovo prošle godine. Ne za ovo prošle godine, nego ovo što su sad bili protesti u vreme vanrednog stanja i tako dalje, rečeno da su pokrenuti prekršajni postupci. To je jedna priča, ali opet i tu nije, znači, došla policija, nisu bacali suzavce, nisu se tukli sa narodom, nisu hapsili nikoga. To su pokrenuti postupci. To je okej. Hoću da kažem, znači, država možda reaguje i ovako i onako. Sa pitanje je šta sad Milo zapravo hoće da postigne s ovim. Znači, jasno je da postoji zla krv između naroda koji identitet ima srpski i Milovog režima. I da je tu Srpska pravoslavna crkva na meti. I toga je Milo svestan. Zašto su puštali tog Thompsona na državnoj televiziji?
par dana uči toga. Znači, nije to ništa slučajno. Ja to ne mogu da gledam tako parcijalno i da kažem, ok, to je zbog korone. Ja mislim da Milo koristi tu koronu da bi se obraćano tamo sa Srpskom pravoslavnom crkvom i da jednostavno on želi da uvede taj zakon koji se zove tako bizarno o slobodi veroispovesti, a zapravo je zakon kojim se treba oduzeti crkvena imovina Srpskoj pravoslavnoj crkvi, odnosno poništiti crkva tamo potpuno. Ovo što je na kraju krajeva Milo i rekao na onom skupu u Nikšiću partijskom, kada je rekao da on da je ostao još jedan zadatak koji on mora da završi da bi zaokružio identitetsko pitanje, a to je stvaranje autokefalne crnogorske crkve. Znači, on to ništa ne negira. Ni to sad nešto, neka teorija zavere, pa se dešava iza kulisa, pa mi ne znamo šta je, pa nagađamo. Ne, on je tu čovjek otvoreno rekao, znači ja hoću da napravim autokefalnu crkvu u Crnoj Gori, koja neće imati veze sa Srpskom crkvom, neće imati veze sa srpskim identitetom i sve što radi prosto je u tom kontekstu. Znači, nema tu nikakvih tajni. Tako da, ovo i ne može drugačije da se gleda osim kao zloupotreba epidemije u obračunu sa Srpskom pravoslavnom crkvom. To je moj stav. Ja mislim da svaka država, kao što naša država imala pravo da u sličnim situacijama reaguje, ima i država Crna Gora. Da li se to nam u nekom momentu sviđa ili nam se ne sviđa, kažem, da li nama emotivno to odgovara ili ne, drugo je pitanje, ali ja verujem da ima pravo. Da li on mogao da iskoristi neke druge mehanizme, prema onome što, koliko sam ja uspio da se uputim, oni su zaista pokušavali neki način da se ti ljudi raziđu, pa su čak i vladika, oni koji su dakle lišeni slobode, tražaju od tih ljudi da se raziđu i puste da oni odu u stanicu policije i ne prave nikakav incident i problem. I u tom kontekstu i saopštenja Srpske pravoslavne crkve koje je došlo danas, dakle da se izbjegne svaka mogućnost nekakvog nemira i... Ne, saopštenje sinoda baš naglašava da režim u Crnoj Gori koristi koronu da bi se obraćao sa crkvom. Ne, ja nisam govorio u tom kontekstu, u njihovom saopštenju, ja govorim o tome da se pokuša da se izbjegne svaka vrsta sukoba. Jer je iz onoga što su, dakle, rekli te vladike iz Crne Gore, vrlo jasno da oni na sebe nisu preuzeli odgovornost da ljude pozivaju i da ni u jednoj rečenici to ne govore. Oni nisu pozivali ljude ni na litije prošle godine i zimu. Dobro, samo ako mogu ja završim. Neko je učestvovao u organizaciji tih skupova. Oni nisu bili baš potpuno spontani i svaka država ima pravo to da ispita i da pokrene odgovarajuće postupke. Sa svešću kakve to posledice može da, naravno, da izazove, kao što su imali svest kada su dosvojili odgovarajući zakon za koji oni veruju da je potpuno vezan za standarde evropske kojima Crna Gora teži. I to je početak i kraj. Kao što je i kod nas, kada su skrenuli skupovi, bio sa svake strane apel bilo vlasti ili opozicije da se oni u ovom momentu ne dešavaju da mogu da prestaju ugrožavanje zdravlja. Vrlo je jednostavno. Kad smo već kod situacije kod nas, bilo je okupljanja, moram primetiti, a veoma razložno vi, Milane, govorite i to je nesporno, ali je činjenica da nije bilo represalija u smislu fizičke sile i hapšenja, recimo, pripadnika Dveri ispred Narodne skupštine. Procesi su jedno, ali jedan... Pa ali prošle godine kad je bilo ovo ispred predsjedništva. Dobro, ali sad je Milan insistira na kontekstu pandemije. Potpuno je kontekst drugačiji, zato što je sad rizik po zdravlje i to nije izmišljotina ni naša, ni Milova, ni već je čak i Švedska koja je imala taj takozvani ultraliberalni pristup, sada veoma grca. I čitam da je u Slavoniji sada požar pod navodnim znacima u jednu fabriku vratilo mnogo zaraženih ljudi upravo iz Švedske. Ali jasni su stavovi, da ne ode cijela emisija, da je ne potrošimo. Upravo želim da vas pitam, kada je reč o našoj situaciji, vidimo da i pre nego što je predizborna kampanja nastavljena, veoma turbulentne prilike na našoj političkoj sceni, najblaže rečeno. Željko. Konkretno pitanje? Štrajkovi glađu, okupljanja, tenzije, neki govore da smo na ivici građanskih sukoba, što mislim da je temeljeno. Meni je to smešna, ta priča, da smo na ivici građanskih sukoba, zato što ko će da ratuje? I zbog koga?
Ne razumem. Šta se sad neko digde ratuje za Boška Obradovića? Mislim, meni to nepojmljivo. Nepojmljivo, meni to smešno zapravo. Ja ne mogu da zamislim nikoga ko će digde ratuje za Boška Obradovića. Ili za Đilasa, ili za Jeremića, ili za bilo koga. Pa čak ni za vlast. Zašto bi neko uopšte išao u građanski rat? Mislim da je ta priča završena tamo 90. godina, ne postoji više ta emocija u narodu, ne postoji ni oduševljenje tim političarima. Nekada su političari bili kao nekakve mesije i ljudi su bili oduševljeni njima i njihove reči su imale težinu i sećam se tog 9. marta kada je Vuk tamo napravio demonstracije, ljudi su stvarno slušali šta on govori tamo sa one terase, juriš pa juriš na policiju, pa tamo bilo tuča, ali to danas nikoga ne zanima više. Opozicija ne može da skupi 100 ljudi na protestima. Ko će da ratuje? To je neverovatno. Mislim, ta priča, to je pretnja praznim pištoljem Boška Obradovića. Ne daj Bože da dođe do nekih sukoba i da neko izgubi glavu ili da neko dobije batina, sve jedno, ali, znači, ja sad ne izazivam opoziciju da pravi građanski rat, da se ne bi to pogrešno protumačilo, nego prosto govorim da ne postoji raspoloženje u narodu za tako nešto. Narod ovde koji nije zadovoljan i ni politički, ni ekonomski, prosto će uzeti pasoš i otići u neku drugu državu. Neće niko da pravi građanski rat. Ljudima je dosta ratovanja, a pogotovo građanskog ratovanja. To je smešna priča. Ali se svaki dan u medijima nekim potencira da... Pa to je sad pitanje ko to potencira i zbog čega. To je sad pitanje kome je u interesu to. Sad vrši se pritisak na vlast, pre svega na Vučića, zato što je dosad popuštao stalno. Evo sad malo pre kolega govorio o tome kako Milo ima pravo, nemam pojma, da vrši represije tamo na tim protestantima, pa isto tako i Vučić ima pravo da vrši represije, ima pravo, on ima vlast. On je svoje vreme puštao, ovi sad su mu se popeli na glavu. Mislim, kakav je to sad štrajk glađu, nemam pojma, danju posti, noću jede, verovatno Ramazan, nemam pojma, ja stvarno ne znam. To rade tako muslimani, ok, sad je vreme ramazanskog posta, ja to cenim sve, ali ja koliko znam, Boško Obradović je Srbin, hrišćanin, mislim, barem tako se izjašnjava. Meni je to smešno. Sad on pritiska vlast koja mu je dosad tolerisala bezbroj gluposti, upad na RTS, nemam pojma, tamo po skupštini, one performanse. Preskakanje ograde ispred predsjednika. Da, i sve te gluposti sad kao, i šta on zapravo traži? Ja nam, po šta sad traži? Traži sobstveni opstanak na političkoj sceni. Pa, brate, ko ti krivi što si išao sa Đilasom u koaliciju? A niko neće da ga podrži iz te koalicije. Naslov u Danasu, Boško Obradović ne može biti lider opozicije. Oni su odmah ograđaju njega jer on je, Bože moj, fašista zato što je srpski nacionalista. Znači, odmah se ograđaju jer on se sad, čak i tako jedan smešan Boško se nametno toj opoziciji kao lider, onda možeš misliti koliko je smešna opozicija. Mislim, nažalost, to je tako. Ja neću sad da ispane kako sam nekakav provladin kritičar opozicije, ali to je ono što sav narod vidi. To je jedna jako smešna stvar. Nema tu ozbiljnosti nikakve. Šta radi Đilas? On uvodi celu opoziciju u bojkot da bi sebe pozicionirao kao lidera opozicije, jer on ima pare, on može. On može da izdrži još 4 godine da se ne pojavljuje nigde u politici, da nije u skupštini, baš ga briga. Ali šta će te ostale male partije, stranke i lideri? Oni će nestati. To njemu lično odgovara, ali ostalima ne odgovara. I sad kad su svi najavili će ipak izaći, plus taj mamac od 3%, to se mora priznati, to je super stvar. Sad je to navelo mnoge, razumeš, da kažu, e, idemo i mi na izbore, i sad se ta priča bojkot raspala i onda izlazi čak i Boris Tadić sa nekom smešnom pričom. Lista za bojkot ide na izbore. Mislim, brate, kakva je to priča, razumeš? To je kao Monty Python scenariju. Majke, ja čitam te naslovi, umiram od smeha, kačem na Facebook, ljudi smeju se masovno. To je nevjerovatno. Znači, kod nas nikad gluplja politička scena nije bila, to moram iskreno da kažem. Znači, 90. godine, u odnosu na ovo, sad što se dešava, to je, brate, kao, nemam pojma, ono, Prvi svetski rat u odnosu na sve ostalo. On baš herojski neki podvig politika i sve ostalo. To je nezamislivo koliko su oni sebe srozali u narodu i sad očekuju podršku od naroda. Nema tu podrške. Oni prosto treba da završe svoje političke karijere, da se počnu baviti nečim drugim, da puste tu se sad pojavili neki mladi ljudi i u građanskoj opoziciji u, ne znam, nije ovoj rodoljubivoj, neka idu oni, brate, na izbore, pa neka da vidimo da li će narod da glasa za te zavetnike, za, ne znam, nija
tamo neke antivaksere za ove 1 od 5 miliona ili ostale. Neka ide ta omladina sada. Ajde vidimo da li narod hoće tu omladinu, možda oni imaju neke svoje glasače, simpatizere. Ovi su, brate, svi ispušeno muštiklo. Sad izvinjam se što ovako banalizujem stvari, ali narod to tako vidi. I zato im ni ne daje poverenje. Istanbul i Budimpešta su pokazali, Milane, na tragu ovoga o čemu emotivno govori Željko Injac, da opozicija kada ima konkretan program i konkretne predloge, čak i u tim stabilokratijama pod navodnim znacima, i te kako može da uspe, ali je potrebna ozbiljnost, dignitet, program i rad na terenu. Pa ne, vidi, vrlo je nezahvalno da sad govorim nešto previše o radu opozicije, nema nikog od njih o kojima govorim pa da mogu da odgovore. Pa ja sam vas pitao za stanje na političkoj sceni. Ne, a sad ja ću probati da, kako ti kažem, se samo malo odmaknemo od onoga što su neka moja politička uverenja već pa zato obojica ste i pozvani, znači, kao stručnici. Da, zato to nešto hoću ti kažem. Dakle, prvo, mudro je što Vučić nije nikoga hapsio, nije od koga pravio eventualno nekog heroja i žrtvu, kao što je rekao. Da, ali oni sad na tome grade od sebe mučenike. Ali samo da, ali šta hoću ti kažem, ali očigledno da jedan broj ljudi u opoziciji pokušava da pronađe način da bude sve prisutan, da pokuša da napravi jednu dominantnu poziciju, nekoga ko je beskompromisni borac. Kad se govori o štrajkovima glađu, o svemu ostalom, ja uvek imam poštovanje prema ljudima koji zaista iz dubine duše u nešto veruju. Šta god da je to, kada ljudi u nešto veruju, ja za to imam poštovanje. Ali jedno su uverenja, drugo je ono što radite, a treće, bojim se, metodologija. Ona je potpuno neprihvatljiva. Nevezano za štrajk glađu, nego bila koja vrsta neke najave nasilja ili nasilja je nešto neprihvatljivo i svaka država tu mora da napravi granicu i reaguje o kome god da se radi. Pa posle neka objašnjava da li su to njegova politička uverenja ili je to proizašlo iz druge, treće, pete stvari ili je marketinški to u tom momentu bilo zgodno. A prosto moraš da imaš neki metod. Legitimno je što su određene političke organizacije odredile za bojkot. Mogu da imaju primedbe na izborne zakone, mogu da imaju primedbe na veliki broj stvari u ovom društvu. Sada se postavlja pitanje, između ostaloga, sada ga postavljaju i ne tako beznačajni, rekao bi, značajni lideri nečega što je bio opozicioni korpus, da li je to sve što su zajedno radili u tom imalo bilo kakvog smisla? Da li je to bila razrađena strategija za koju oni svi zajedno vide šta će se desi dan posle i da li na taj način mogu dođu u bilo čega? Dakle, govorimo o metodologiji i to je ključno pitanje. Prema onome što sam ja čuo, sada interpretiran stav ljudi koji su iz opozicije, rešili su da idu na izbore ili Borisa Tadića, koji je od svih njih najozbiljniji. Dakle, Boris Tadić je od svih njih najozbiljniji. Boris Tadić je dva puta bio predsednik ove zemlje, bio je predsednik stranke koja je imala veliku popularnost, zahvaljujući između ostalog njegovoj ličnoj popularnosti. I dosta stvari koje je rekao za bojkot, pričao je večeras i onom sedenju na stepeništu i tako dalje, vrlo jasno, za mene, vrlo jasno i vrlo koloritno objasnio zašto je to pogrešno. Da li njegova ideja liste za bojkot se sad meni dopada, ne dopada, ali mogu o tome da mislim da li je to neki predlog koji bi se okarakterisao kao drvenog vožđa i tako dalje. O tome možemo mi da polemišemo. Ili je to njegov pokušaj da u nekim uslovima u kojima po svaku cenu... Ali to čak nije njegova ideja. Ne, dobro, to je priča koja je vezana za... Slična je bila priča ove omladine iz 1 od 5 miliona, unošenje bojkota u parlament, što također ja nisam razumeo, ali dozvoljavam da sam ja i advokatski i politički dinosaurus i da stvari koje su vrlo verovatno možda generaciju ili dve ispred onoga što ja vidim ne razumem i ja ih doživljam kao kontradikciju na dijekto, a moguće da ih neko, moguće da one imaju neki rezultat. Ono gde oni definitivno koji izlaze iz opozicije na izbore jesu u pravu, da ti ne možeš da očekuješ da ćeš da izađeš na izbore svaki put da pobediš. Ili da ti neko uzme i sad namesti neke idealne uslove, pa ćeš ti da izađeš, izbriljiraš svojom harizmom i da pobediš. Ima mnogo primedbi, ali jedan broj njih se odlučio na nešto što je stvarno mudrije. Mislim u tom, ako pričamo o opoziciji, mnogo mudrije. Znači ti sad iz izbora u izbore pokušavaj da osvajaš deo po deo vlasti.
Ti si pričao o Istanbulu i o Budimpešti. Da. Pa koalicija zajedno je u stvari napravila najveći iskorak u rušenju Miloševića 96. 97. godine kada je zauzela takozvane slobodne, mislim, mi smo ih zvali slobodni gradovi, i što je predstavljalo bazu za dalje delovanje i zahvaljujući čemu je na kraju došla na vlast. Opet posle izbora, znači, šta god ja mislio o 5. oktobru i šta god mislio o tome da je jedan broj ljudi izdao ideje u koje smo mi verovali, kaže mi, mislim, ti i ja koji smo dobar deo tih 90-ih proveli na ulici, dakle, oni su došli posle 24. septembra i došli su posle toga što je predstavilo neko osporavanje izborne volje. Dakle, imali su vrlo jasnu kopču. Da su bili demokratski uslovi tada? Ne, nisu bili demokratski tada. Da li je bilo interneta tada? Ne, ja moram, znaš, mi pričamo o najrazličitijim stvarima. Neko je u vreme te predizborne kampanje ubio Ivana Stambolića. Neko je u junu te godine drugi put pokušao da ubije Vuka Draškovića. To je predizborno vreme pre izbora 24. septembra. Znači, mi pričamo o tome. Dakle, to su stvari koje su objektivno, kako ja kažem, u sve uvažavanje nečih argumenata ne uporedili. I sada je pitanje, naravno, za šta će da se, opet se vraćamo na tu metodologiju ljudi u opoziciji da se odluče. Ja nisam tako siguran kao moj sagovornik da ono što predstavlja opasnost tog desnog ekstremizma za koji postoji, kako se zove, dobro uverenje da ima nekakve simpatije na jednoj zemlji na istoku, a nije Kina. Dakle, nisam siguran da to ne može predstavljati nekakvu destabilizaciju. Naravno, krupne reči, građanski rat i tako dalje, nije ukusno koristiti. Ali nekakvu mogućnost destabilizacije, kad ta destabilizacija u nekom momentu nekom od većih igrača bude bila potrebna, nisam siguran da to ne može da se desi. I u ovoj Crnoj Gori su postojale indicije, klatno ih se kretalo, kao što smo konstatovali, prva ona država koja je lobirala za nezavisnost Crne Gore i priznala je bila Ruska federacija, pa smo došli do toga da su užasno razočarani, jer se ispostavilo da taj dogovor neki koji su napravili, neka dođe ruski kapital, mi nikad nećemo u NATO, desilo se da je klatno otišao u drugu stranu i da sad onda oni nekoga pokušavaju da disciplinuju na odgovarajući način. Ali to sigurno ne rade preko Srpske crkve. Pa dobro, pa preko pojedinaca u Srpskoj crkvi nisam siguran. Nisam siguran. Koga? Nisam siguran da preko pojedinaca iz Srpske crkve to ne rade, s obzirom na stavove koji su iznošeni i povremeno vrlo ekstremni, mislim da oni nisu primereni vremenu. Ja držim i verujem da u crkvi, bez obzira na određeno političko stanje, ljudi moraju biti tolerantniji i mudriji i zadržati da bilo kakva varnica s te strane ne krene. Ja nisam siguran da je, ne znam, ponašanje gospodina Amfilohije Radovića kroz sve ovo vreme bilo konstruktivno. Neću da pričam o njegovom govoru na recimo Đinđićevoj sahrani i tako dalje, za koji bih rekao da je blago rečeno skandalozan. A o njegovim odnosima sa vlasti u Crnoj Gori može se napiše nekoliko knjiga. Vi ste daleko verziraniji u svemu tome. Znate to mnogo bolje od mene. I u priču malo pre ste pomenuli, ja je ne bi širio, ali ta priča o tome ko je lider Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, ko biće jedini razgovara o svemu sa crnogorskim vlastima, kako to nema veze sa srpskim patrijarhom Irinejem, kako to vrlo jasno govori u nekom momentu gospodin Risto Radović, Amfilohije Radović, ja ne vidim baš neke sjajne i dobronamerne poteze. Vi možda, ja ne. Ne vidim poteze koji će nužno da naprave mir i poteze koji su lišeni nekih interesa. Pa ne vidim ja nikakav ruski uticaj preko Amfilohija. Mislim, to je... Okej, Srpska pravoslavna crkva ima dobre odnose sa Ruskom pravoslavnom crkvom, kao što ima dobre odnose sa Grčkom pravoslavnom crkvom, Rumunskom, Bugarskom i svim ostalim pravoslavnim crkvama, jer je to jedna crkva. Ali ne postoji nikakav maligni uticaj, to je smešna priča, to je Milova poštapalica da bi on mogao da nastavi svoju politiku, nemam pojma, tog udaljavanja od Rusije. Sad mu je Rusija kriva za sve, iako je od Rusa uzeo prilično dobre pare. Ali
to nije problem Srpske pravoslavne crkve. Srpska pravoslavna crkva tu se našla kao kolateralna šteta. To je problem Ruske države. To što su oni pogrešno procenili Mila Đukanovića, pa mu dali pare, pomogli mu da dođe do nezavisnosti, to je njihov problem. Oni su napravili pogrešnu procenu. A Srpska pravoslavna crkva... Drago mi da se oko tog dela slažemo, pošto ima sagovornika koji neće to da priznaju. Mislim, to, da, ali evo, da, Jan Filoh je to na kraju rekao javno, znači nije to sporno. On je čak i ne postoje sad više ni Amfilohije je dosta koketirao sa ruskom državom i ruskom crkvom, ali sad Amfilohije nije baš tako više popularan u Rusiji, jer Amfilohija u Rusiji i u ruskoj crkvi vide kao milovog čoveka. Tako da... Da, ja sam rekao da postoje dosta stvari koje ne mogu razumem, prema nekim potezima može jasno da po meni, da se ali kaže da neko koji je predstavnik Ruske crkve, a oni ga opet s druge strane doživljavaju kao nekoga koja je, tako da dosta dobro je to. Milo odgovara takva pozicija crkve, zato što on onda može da gura svoju priču, da se dodvorava zapadu, da izigrava tu, nemam pojma, NATO pakt i šta ga ja znam, ali zaista ne postoji nikakav uticaj ruski preko srpske crkve nigde, ni u Srbiji, ni u Crnoj Gori. Ne sporim da postoji nekakva veza između opozicije, recimo, u Srbiji i u Crnoj Gori sa Rusijom. Mislim, Rusija igra na sve karte, oni igraju uvek i na vlast i na opoziciju, pa šta se desi? Tako da, ali to nema veze sa... Drago mi je i ovo mi je drago, zato što u jednoj emisiji kako se zove, koju sam gledao, bio je gospodin jedan iz opozicije koji je vrlo jasno, ne znam, predsedniku Srbije poručuje da ono što je bio tamo ruski eksperiment koji je gledao da je to poruka ruske države njemu za budućnost, ovako dosta jedna ozbiljna i morbidna poruka. To je čovek koji je jedan od lidera opozicije ovde. A, boga mi, dosta dobro se kotira i među pripadnicima ovog korpusa o kome pričamo u Crnoj Gori. Da. Jasno mi je. I ne možete to, ovo što sam vam rekao, da ignorišete i zanemarite. U vezi crkve? U vezi ovog gospodina o kome sam vam pričao. To je bivši savjetnik predsednika Tadića. Da. I kako se zove čovek koji praktično u priličnoj meri vodi Savez za Srbiju. Da, to znam, da, to mi je jasno. Ali to je sad opet pitanje šta sad tu Rusija pokušava preko njega, preko Saveza za Srbiju i opet i ta veza je nekako neprirodna, jer to su bili ljudi koji su bili protiv ruskog uticaja dok su oni bili na vlasti, pa to čak ima i u ovim depešama Wikileaksovim da je Đilas je bio protiv, znači čak on se pominje lično, pa i taj njegov kum. Da, ja, kako se zove, ne znam što, mislim, i u Wikileaksu je pisalo svašta, ali ove stvari koje sam rekao su, nažalost, tačne. I meni one ne deluju uopšte, kako vam kažem, bezazleno, a pritom su to ljudi, nemojte da također zaboravite, koji imaju podršku baš tog dela Srpske pravoslavne crkve o kojem ja pričam. Pa ne znam da li imaju podršku, ti ljudi su doveli do nekih problema u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ali ako ćemo gledati raskol sa Artemijem je upravo njihov produkt. Oni su napravili probleme tu. Da li postoje neki sveštenici koji su privatno dobri sa njima, ne znam zaista, mislim to. Ne govorim ja o tome privatno, mislim mi sad govorimo o konceptu i o tome da li taj uticaj postoji ili ne. Ja mislim da postoji i da postoji i kroz ljude koji su tu u crkvi, o čemu smo sada polemisali, ali i kroz ljude koji su tim krugovima bliski. Ali dobro, u čemu se vidi? Ajmo konkretno, u čemu se vidi taj, pod navodnicima, maligni ruski uticaj u Crnoj Gori preko Srpske pravoslavne crkve? Baš me zanima gde, konkretno, šta? Mislim, ja ne vidim ništa. Pa od početka, dakle, od početka ove priče o kojoj mi pričamo i o zakonu i svemu ostalo, dakle, vrlo jasno, da postoji potreba da se Crna Gora destabilizuje kao država. To nije samo potreba i da se negira kao država. To radi Milo Đukanović sam. Ne, ne, polako, polako. Ne radi sam. Kako ne radi? Pa pazi, on hoće da uzme imovinu Srpske pravoslavne crkve. Da napravi autokefalnu crnogorsku crkvu. Ko sve hoće napravi autokefalnu crnogorsku pravoslavnu crkvu, to ćemo vi i ja vidjeti za nekoliko godina. Ja ću sad za trenutak da se izmaknem iz ovoga što pričamo o Crnoj Gori, pa da pričamo o onome što je bila i što je danas vezano za pregovore oko Kosova, što će biti naša sledeća tema. Upravo je to moja sledeća tema. Inicijativa
i čini mi se što se tiče crkvene imovine, ugovani kamen i stav Republike Srbije, da sva crkvena imovina na Kosovo i Metohiji bude uknjižena na Srpsku pravoslavnu crkvu Beograd, sa sedištem u Beogradu. Patrijaršiju Beogradu. Tako je, da sutra se ne bi našao neko ko je tamo predstavljen na Kosovo i Metohiji, pa reši da, kako se zove on, što se ima vide tiše. Tako dalje, tako dalje. Da, znam. Ovo je inače, mislim, ne, bio predlog... Slažem se s tim. Samo to završam, bio predlog, dakle, Vuka Drašković je na onoj Bečkoj konferenciji bio predlog Aktisariju i to je ušlo u Aktisarijev plan, ali mora biti verifikovano i sprovedeno, makar i kroz lokalne zakone, kad se ovi pregovori završe, da bi mi bili sigurni da imaju na Srpske pravoslavne crkve na Kosovo i Metohiji zaštićen. Jedino ovako uknjižena, to ima smisla. Šta će u Crnoj Gori da se dešava? Ne znam. Šta će se dešava sa ovom pričom vezanom za autokefalnost Srpske pravoslavne crkve? Ko tu sebe sve vidi kao lidera? Nisam siguran. Vi ste bolji poznavalac verskih pitanja, pa evo, Bože zdravlja, se vidimo za nekoliko godina, pa da vidimo ko je tamo kako... Pa imali smo mi na Vidovdanu te tekstove baš na tu temu i baš u tom kontekstu, tako da... jasno mi je šta govorite, ne bi produbljivo ovu temu sada. Da, zato i kažem. Dobro, Milan Đukić s pravom, s obzirom da je već 21.45, to je kompliment jer nije emisija do sada, naprotiv, ali bliži se vreme kad ćemo pozvati uvažene gledalce da se uključe, s pravom podsjeća da je još jedno važno pitanje za analizu večeras, a reč je upravo o Kosovu i Metohiji i vidimo zaista mnogo stvari, neke se nisu ni prekidali, neki procesi se nisu prekidali ni za vreme pandemije, uslovno rečeno pad Kurtijeve vlade, pa biranje nove, pa Ustavni sud Kosova koji kaže da to nije u skladu sa propisima, pa imamo sada Engela i Olbrajtovu koji kažu da Aleksandar Vučić okrenuo Sjedinjene Američke Države protiv Kosova, veoma zanimljive stvari, i sve u svemu, bliže se u novembru i u američki izbori, vidite li vi eventualno neki napredak ili pomak kada je o pregovorima reč, ili je bliži scenario nekakvog zamrznutog ili tinjajućeg ili kako god to da krstimo konflikta, Željko? Pa ja najviše nisam pametan po pitanju tog Kosova stvarno. Jasno mi je da Trumpova administracija želi da tu sad uoči izbora u Americi poentira i na Kosovu na kraju krajeva i da nekako to pitanje se zaokruži i završi i da onda izađe sa pričom evo mi smo nešto uradili što je prethodna administracija Clintonovih zabrljala, nije sprovela do kraja, ta država nije imala, ne znam, nije bila završena, nije bila potpuna, evo mi smo to sad sredili. Tu su se Srbi i Albanci razgraničili i šta ga ja znam. To je njemu svakako interesu, ali da li će to postići, ne znam. Ova liberalna struja koja je protiv njega, pa i koja je dominantno uticajna u Evropi i u Briselu je, kako se zove, protiv tih planova i opstruiše to maksimalno i to se vidi na terenu. Tako da to stvarno pitanje, mi smo nekako konstantno u tom zamrznutom konfliktu hteli mi to ili ne. Iako možda postoji dobra volja i od Albanaca ili nekih tamo Albanaca na Kosovu, političkih faktora i od vlasti u Srbiji da se tu nešto uradi, da se reše stvari, ništa se tu zapravo ne dešava. I pitanje je da li će se do kraja i desiti. Mislim, iskreno, ja bih volio da se ništa i ne desi, ali pogotovo što smo već učinili dosta toga na otpriznavanju Kosova, kao države, 17 država je povuklo priznanje i ja se nadam da će naša država u tom pravcu ići dalje, da neće sad stati ni zbog korone, ni zbog pregovora, ni zbog američkih izbora, ni zbog čega, i da će se pokazati da je tu čitav niz država, ni sami ne znaju zašto su priznali tu državu, zato što im je tako nametnuto iz Amerike, i to bi bilo značajno za nas, ali da će se nešto na terenu rešiti, čisto sumnjam. Ovde su stalno neke priče, pa čak i u tom delu opozicije koju vi pominjete, patriotskom i kvazi patriotskom, već nije ni bitno kakvom, iz Rusije uticaje,
stalno se ide na tu priču, evo Vučić ove godine na jesen sigurno razgraničenje, izdaće Kosovo. To slušamo već. Slušamo otkako je Vučić došao na vlast tu priču, a pritom znamo da je prethodna vlast uradila maksimalno što se tiče priznavanja Kosova i davanja ingerencija. Mislim, u toku vlasti Vučića je urađeno možda dve, tri stvari od kojih su Albanci obećali da će uraditi samo jednu, pa nisu nikad, zajednica srpskih opština. A sve ono prethodno je uradila vlast Borisa Tadića, demokrata. I sad, ko je tu izdao Kosovo, da li je iko izdao Kosovo, to je teško, mislim, govoriti. Lako je suditi, lako je suditi. Ja ne mogu da sudim ni prethodnoj vlasti, ni Miloševiću čak za sve ono što se dešava oko Kosova, pa ni ovo je ovde. Mi smo pod pritiskom prosto, nemaš ti tu izbora. Otmuti nešto i kažu... I niko normalan ne bi išao da predaje Kosovo. Pa naravno. Makar čak i da nije patriota zbog sopstvenih interesa ne želi to da čini. Ali jesmo pod pritiskom. Pa ne znam, znaš, ti kad... Ali jeste autogol da pitate Međunarodni sud pravde da li je to u redu, pa da Međunarodni sud pravde... Ja se zaista trudim, kažem ti, da opet bez obzira na neka moja uverenja koja su apsolutno, dakle, proevropska, pro da Srbija treba da bude i članica NATO, da je put na zapad jedini put koji Srbija ima, a pokušavam da pronađemo nekakvu objektivnu, ajde da kažem, poziciju, to objektivno izanalizira. Ti kažeš, nikom ne pada pamet da preda Kosovo. Ja se bojim da tog predavanja i te predaje više ne može ni da bude. Mi više nismo u poziciji da time raspolažemo. Mi tamo nemamo suverenitet. Nemaju ga ni Albanci. Ja i u to baš nisam siguran. Ali ajde da razgovaramo, pošto se ovde stalno govori o rezoluciji 1244 i tako dalje, i pominju se samo delovi rezolucije koje bi mogli da nam onako kao odgovaraju, a oni delovi na bazi čega je ona doneta, što je strašno i porazno za ovu zemlju, što je strašno. To na bazi čega je doneta rezolucija 1244, na bazi koje glave, tako dalje, ono govori o masovnim kršenjima ljudskih prava, mi smo na to pristali, da to je pristala Ruska federacija. To je sramota za ovu zemlju. I to niko neće pročitati. Čekajte, stani polako. Da smo mi imali kud, jer mi nismo imali kud. Mi se u tu rezoluciju kunemo i govorimo samo i čitamo one delove koje nam odgovaraju. A postoje ozbiljne stvari koje nam tamo ne odgovaraju. To apsolutno nije tačno. I to nije tačno. Naša karta je, dakle, proaktivna pozicija koje se pomeraju stvari tamo gde se odlučuje. I to je, ako išta dobra vest, što se ovih dvoje ljudi uticajnih iz Amerike oglasili apropo onoga što je radio Vučić, to je dobra vest. Znate da je nešto pomerano na mesto gde se odlučuje. Super je ovo što ti pričaš, ovo priznavanje. To je sjajno, ali te zemlje koje su izotpriznavale kao Kosovo i tako dalje, juče su ga priznali, danas su ga priznavali, a sutra, ko zna šta će bude, u onome što je za nas važno, što je važno za ljude koji žive na Kosovu, što je važno za imovinu, što je važno za nas kao zemlju, ono što je pre svega važno za budućnost ove zemlje, oni su bez uticaja. Apsolutno. Dakle, mi moramo govoriti o zemljama koje imaju uticaja. Dobro je što smo pomerili poziciju u Sjedinjenim Američkim Državama i što postoji signal, nekakav signal, da ono što predstavlja Trumpovu administraciju je sada, i zbog rotacije česti koje je on pravio, i zbog toga što jedan broj lobista koji su objektivno bili jači, koji su jači u demokratskoj stranci, a to su lobisti albanski, sada, i čak su nekim našim predstavnicima rekli, narednih 3 ili 6 meseci vi imate prednost. I to je ova reakcija ovih dvoje ljudi. Oni su to rekli tu negde oko molitvenog doručka. Kad vi imate prednost, mi ne možemo da dođemo do ljudi iz Trumpove administracije jer smo bili dugo s kontra strane. Za nekih 6 ili 8 meseci će ili doći ovi na koje mi polažemo sve, ili ćemo uspeti šta god. Ali sada je takva situacija. Mi nismo imali sreće. Izgubili smo od tih 6 meseci 2, nažalost, i ceo svet ih je izgubio sa pandemijom, kada smo prvi put uspeli to značajno da pomerimo, a to nije mali napor.
Dakle, kada vam oni to kažu, jer su oni bili svesni, Kurtijeva vlada, šahmat, dakle, bili su svesni svih stvari do kojih su došli i to je bila za naš prilika. Mi smo delimično pokazali i iskoristili tu priliku, pokazali smo da nema pregovora, ali da želimo da se uspostavi saobraćaj, da se normalno komunicira, da je prirodno da se ukinu takse, ako smo se svi zaklinjali u CEFTA-u i sve ostale sporazume i tako dalje. Na tome smo istrajali i dobili smo bolju poziciju. To ne znači da ćemo na završetku pregovora imati neku dramatično sjajnu situaciju, ali je neki pomak i on nije beznačajan. E, to treba iskoristiti kao vreme koje je pred nama i dobiti najviše što se može za našu zemlju i pre svega za ljude koji tamo žive. Da li će to biti sporazum dve Nemačke sa nepriznavanjem nezavisnosti, planom Ahtisaari plus kojim će biti zaštićeni predstavnici srpskog naroda i imovina sa posebnim statusom zajednice srpskih opština i njenim izvršnim ovlašćenjima. Da li ćemo uspjeti tako nečeg dođemo sa određenom čak i korekcijom granica, kako da vam kažem, ako bi se ove sad stvari koje sam ja ispričao desile, za mene bi to bio ogroman uspeh u ovim međunarodnim okolnostima, koje će trajati još izvesno vreme, a ne možemo da budemo nesvesni da vreme ne radi za nas. Vreme na Kosovo i Metohiji ne radi za nas. I to su sve stvari koje moramo da uzmemo u obzir. Zbog toga, zamrznuti konflikt koji bi mogao nekog momenta da eskalira nije nešto što je po meni apsolutno u bilo kakvom interesu Srbije. Pitanje je da imamo trajno rešenje sa Albancima, bez obzira na Kosovo, mislim, to je... Ja mislim da je ovo, izvini što te prekidam, samo ovo još da kažem. Ovo što je rekao Rama, a na temu je onoga što je bila upravo inicijativa koja je došla baš ovde u Novom Sadu, Srbija, Albanija, Severna Makedonija, i način na koji je ta priča iz države Srbije krenula i pokazala tu vrstu lica države Srbije, on je rekao, mi mislimo da će se taj konflikt i spor prevazići i da ćemo moći svi da gradimo jedno jedinstveno tržište, tako dalje. Znači, to jeste neki pomak. Znači, da se odigra mudro. Rama je ozbiljan političar, racionalan. Pa, sada je priča da je koji da će... Takvih u Prištini ima malo. Da. Koji govore jezikom pomirenja, konstruktivnosti, potrebi da se živi i radi bez obzira na sporove. Takvih glasova u Prištini je vrlo malo. To su dve različite politike, dva različite interese, pre svega. Ovo što govori Milan Đukić, Željko, je veoma zanimljivo, međutim, mnogo je otpora, evo recimo Angela Merkel neće ni da čuje za bilo kakav pomen, recimo korekcije granica, ako bi to bio deo nekog plana i tako dalje. Imamo ruski stav, kineski stav, imamo šest zemalja koje ne žele da... Pitanje je da li će priznati Kosovo kad bi ga teorijski i Srbija priznala. Dakle, veoma su složene stvari po sredi. Pa o tome sam upravo i govorio. Mislim, a opet, htio bih da se vratim na to priznavanje. Vidite, to je za nas moralno, pre svega, značajno. A druga stvar, da nije značajno to otpriznavanje, ne bi bilo baš ni reakcija onda na to. Mislim, pobunili su se i Albanci zbog toga, ali i neki na zapadu su reagovali. Znači, nekada neke stvari koje ne znače puno u toj međunarodnoj politici, znače na lokalu, znače tom narodu. Nama mogu da znače, ali na nikakvu... Ne rešavaju stvar, to ne sporim. One ne rešavaju stvar. Rešavanje je nešto i što će potrajati i što mora biti konkretno na terenu. Ali posle svih tih poraza koje smo doživjeli, to je ipak nešto kao pobede Novaka Đokovića. To je nešto što diže moral kod naroda. To je nešto što ipak nama treba. Znači, to... Eto, samo to sam teo da dodam. Dobro. Pre nego što pozovem uvažene gledalce, još jedno pitanje, gospodo. Pitam se ovo kao misleće ljude, intelektualce. Naravno da je to tema za posebnu emisiju, ali makar u jednom sažetom bloku. U kojoj meri će se svet i da li će se promeniti nakon ovog pandemijskog potresa? Mislim na ekonomiju, geopolitiku i sve ostalo. Mislim da mi još uvek ne možemo sagledamo. Prvo, koliko će ovo sve zajedno da traje, pa onda samim tim kako će posledice da proizvede. Ona floskula koju svi govore da svet više nikad neće biti,
isti, ja mislim da neće biti isti. Makar na individualnom planu ljudi koji će potpuno drugačije sagledavati svoju budućnost, pa će dugo razmišljati o tome da li će da putuju brodom, da li će da putuju avionom, gde će da putuju, da li će pre da kupe kuću sa baštom ili stan gde mogu da se šetaju. Da li je to što imaš imovinu na selu koju si nekad ono davno zaboravio, ipak bilo nešto što je prevredno, a roditelji su ti pričali, pa si sad otišao u vreme vanrednog stanja tamo paučinu da počistiš ipak, jer je bolje nego 40-50 kvadrata u nekoj zgradi i ne možeš da izlaziš i tako dalje. Znači, počeš od tog individualnog do onoga što svi neki, ajde da kažem, viđeniji ekonomisti govore, koliko sam uspio da pročitam, a to je da vi u stvari imate sada jednu odloženu ekonomsku krizu koja je moguće će biti veća nego ona 2008. godine sa kapilarno dužim posledicama. I kao i u svakoj igri, ne ljuti se čoveče u kojoj on najmoćniji kontrolišu sve kockice i uvek dobijaju šest i ono jedu i ulaze u kućicu kad hoćete, a vi dobijete ono što zaista dobijete, pa kako bude. Ti koji su najmoćniji će opet iz ovoga izaći bogati, mada su po berzama izgubili strašno mnogo nekakvog novca koji je za nas apsolutno nezamisliv, ali će sa druge strane njihova mogućnost investiranja za vrlo neko kratko vreme ponovo da poraste. Sad je samo pitanje u što će oni investiraju i što će da radi, jer oni opredeljuju, pošto su sve šestice kod njih najčešće, kako će taj krug investicija i cela igrica da izgleda. Ono što je dobro za Srbiju, koliko god ovde ima ljudi koji zluradost tretiraju kao najveću radost i onda kao, aj, mi ćemo napravimo ovo, a ne možemo napravimo ovo i tako dalje, mi smo se pokazali iznenađujuće vitalnim u svemu ovome što se desilo. Naš zdravstveni sistem i svi ti ljudi kojima sad nije floskla, zaista moramo da se zahvalimo, pa do toga da ste imali u radnjama da nađete sve što je trebalo, posle nekih desetak dana krize ste imali maske i šta ja znam. Pokazalo se znači da imate neku perspektivu, imate poljoprivredu o kojoj se pričalo, imate rastući IT sektor koji, Bogu hvala, nije pretrpeo nikakve posledice, znači imate nekakvu perspektivu. Ono što za nas može da bude loša vest, ukoliko se, dakle, svi ti veliki investitori koji su nama potrebni da bi se naša privreda podizala, dakle, odluče za neku drugu vrstu investicije, ukoliko se odluče za kresanje troškova, neke štednje, zamrznu širenje u narednih 3, 4, 5 godina, onda to može da, naravno, direktno utiče i na ono što su naši ekonomski interesi. Ali definitivno svet neće biti isti i prioriteti ljudi neće biti isti. Jer su videli još jednu stvar, ona može, nije ekonomska, ne samo ekonomska, ona je psihološka. Možeš da imaš milione, možeš da budeš zaokružen sa svim i svačim i dođe jedan mali nevidljivi virus i tebe nema. Ili si ulagao u neku privrednu granu od koje si zarađivao, špekulisao, kreditirao. Ugostiteljstvo, recimo. Da. Sutra, govorim sad o ovim velikim, ali nažalost, privredna grana kao ugostiteljstvo isto doživala jedan težak udarac, turizam, od koga, znaš, kao ko hoće putuje, dva testa, tamo, ovamo, granica, 14 dana, ceo godišnji odmor. Ovde kod nas kafane nisu propadale ni za vreme ratova. Da, da. Pa ni neće. Sad su bile zatvorene. Da, da, da. Ali u perspektivi nadamo se neće. Treba će mnogo vremena ljudima to da se vrati. I neće život zbog toga nikad više biti isti. Znači, mi sada kad gledamo po ulicama, sad ja pričamo, na stranicu pričamo pošteno, mi sad kad gledamo po ulicama i po kafanama, ljudi se ponašaju isto kao dan pre nego što je nam se desila korona. Znači, razlike nema. Došlo je do maksimalnog opuštanja. Kako se to desi u fudbalu, zadnjih 20 minuta kad se ono vodi 2-0, tako se dešava i ovde. I bojim se da ne možemo lako dođemo u svesti ljudi, kažemo, e, drugari, evo tamo opet nešto u Leskovcu, možda nije, kako se zove, dramatično, ali ipak treba voditi računa i tako dalje. Znači, nemamo, s te strane, željni smo svega toga i navike ne menjamo. Ali, kada budemo planirali svoje živote, odnos prema svojim roditeljima i tako dalje, verujem da imamo mnogo, mnogo, mnogo više takta nego što smo imali pre korona. Željko? Ja tu gledam
pandemiju u kontekstu izbora u Americi. Ona je potpuno anulirala sve rezultate koje je Trump ostvario na ekonomskom planu. Mislim, on je sada ponovo ne na nuli, nego u minusu, ne znam koliko, 20 i nešto miliona ljudi je izgubilo posao. A imao je 3,5% nezaposlenost. Praktično da, nisu radili oni koji nisu želeli da bez malo da je tamo. Pa i ovo što se desilo sa padom cene sirove nafte, to je isto zanimljivo. Da. Znači, došli smo jednom... Da košta nula. Ne da košta nula, da košta minus 20. Minus 2 ili minus 20, ne znam tačno. To otprilike ti sad dođeš na benzinsku pumpu, natočiš naftu i tražiš da ti plate. Da, da. To si odvadio, da. Da, da, da. To je nevjerovatno. A ne treba zaboraviti da je upravo jedan od tih lobija koji je doveo Trumpa na vlast ili uticao da on dođe na vlast jeste naftaški lobi. Uopšte taj realni sektor u Americi je sada pretrpeo ozbiljne štete. A Trump je baš radio na pokretanju tog realnog sektora. I sad on startuje, ulazi u kampanju predizbornu sa lošim rezultatima nego prošli put kad je išao u izbornu kampanju. E sad, da li će to narod u Americi razumeti pa mu ponovo ukazati povjerenje, to je sad stvarno diskutabilno. A njegov odlazak sa vlasti bi za nas, baš po pitanju Kosova i svega ostalog, bio problem. Da umjesto njega dođe, kako se zove ovaj... Biden. Biden, da. Koji ima potpuno antisrpske stavove. Znači, on bi nas resetovao na 90. godine. Mi bi bili dežurni krivci na Balkanu i ko zna šta bi nam se dalje dešavalo. Tako da ta korona nije bezazlena, čak i ako mi lično nismo umrli od nje ili oboleli. Bogu hvala. Da, ali može da bude. Pa neki moji prijatelji su oboleli, a jedan je i umro. Znači... Nije bezazlena uopšte i način na koji se to, kada ta opasnost polako počne prolazi kod nas, olako doživljava, je frapantna. Da, jeste. Jeste frapantna. Molim režiju da ispiše dobro poznati broj telefona u dnu naših ekrana 021-472-0280, glavni urednik Vidovdana Željko Injac, advokat Milan Đukić, večeras u našem studiju, polemika, ali uz maksimalno uvažavanje sagovornika, primer kako se vodi demokratski pravi dijalog. Veoma sam ozbiljan kad ovo kažem i nažalost... Nažalost, što nismo intrigante da vidi, to je... Pa dobro, nema veze, svako ne radi svoj posao. A tako, šteta je što to iz našeg javnog života nestaje, treba nam više zdravog razuma, mirnijeg tona, tako, kampanje da. Treba da budu mirnije, jer tako ćemo doći i do boljih rešenja za naš narod i našu državu. Kratak predah za marketing, pa ćemo se vratiti u studio da uključimo prvog gledalca 021-47-20-280. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba, kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo, zovi prijatelja. Zaštitite svoja domaćinstva, polja i useve od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Emisija Suočavanje, Novosadska televizija, Milan Đukić, Željko Injac i uvaženi gledaoci. Dobroveče, čujemo se nažalost nakon dva meseca, ali hvala Bogu izdržali smo, preživeli i živi i zdravi. Slušamo vas pažnjom, ko je sa nama? Nema veze, Bojane, bolje ikad nego nikad. Dobroveče, Srem je ovdje, Mile. Mile, poštovanje, slušam vas. U studiju, evo ovako, pobedit ćemo mi Molim režiju da malo pojačamo, jedva čujemo Mile. Pobedit ćemo mi ovaj video. Država će pobediti.
ali i gospoda moja draga, ostaje jedan virus koji razara kičmu i srž i biće srpskog naroda. To je taj virus koji traje već 80 i više godina. Kako srpski narod taj virus da pobedi, a taj virus je komunizam, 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 komunizam. Ja ne znam, nije čudo što se sve dešava ovo i u Crnoj Gori i u Srbiji. Pa vi vidite ko vlada Crnom Gorom i Srbijom. Crnom Gorom vlada ateista, onaj Đukanović, i mislite da će onda pregovarati sa crkvom. U Srbiji su vam komunisti na vlasti. E taj virus kad srpski narod pobedi, usput pošto narod je duboko, e onda će i Srbiji i Crnoj Gori biti puno bolje. Živali. Zahvaljujemo Miletu. Ne znam baš za ove komuniste na vlasti u Srbiji. Milo je socijalista, to mu i piše u partije. Ne znam u nazivu partije, ali... Milo ima dovoljno godina da je mogu, mislim, on je bio u komunističkoj partiji, ali Vučić, koliko ja znam, on je nešto malo stariji od mene. Mi prosto nismo stigli da budemo komunisti, tako da... Sve da smo htjeli. Čak i da smo htjeli, da. Tako da nije to baš tako. Ali to je najlakše tako. Možda i nije problem u tom komunizmu ovde na prostoru Jugoslavije, koliko u tom titoizmu. Ja, mene je zaprepastilo kad sam vidio koliko je živ kult ličnosti Titov još uvek, posle 40 godina, naročito u Beogradu. To mi je bilo fascinantno. Ne znam, pripadam ono SPO-u od njegovog osnivanja i imali smo različite faze, a moje ubeđenja su apsolutno takve i trudili smo se da konstatujemo da Berlinski zid pao i da je ono što je rekao Gorbačov proces pašal, da je proces krenuo i da tu više povratka nema i da će sve istočno-evropske zemlje, uključujući tada bivšu Jugoslaviju, a sada Srbiju, praktično raskinuti s tom vrstom ovaj, ideologije. Ono što ne mogu se složim sa vašim gledalcem, izuzev u jednom delu da postoji jedan deo ono, komunističkih tajnih službi, onoga što su one radile i nekih otrgnutih njihovih centara moći koji dosežu, koji preživljavaju do sada i sa čim se zaista nismo suočili i mislim da je to mnogo važno za neki budući naš diskontinuitet. Jedino u tom kontekstu, sad ljude etiketirati na ovaj način, to mi je malo... Dobro. Novi gledalac ili gledateljka na vezi, dobroveče, odakle se javljate, izvolite. Halo. Slušamo vas pažnjom, u programu ste, izvolite. Branislav Mušicki iz Novog Sada na telefonu. Pitanje za vaše goste u vezi našeg problemu, naše opozicija, pošto bilo je protesta u vezi goriva. Posle toga smo imali proteste, jedan od 5 miliona, pa smo posle toga imali sad ovo lupanje u šerpe, a sve se nekako brzo završi i prestane, odjednom prestane, pa priča se o nekim krvoprolićima, pa me zanima da li mislite da ta opozicija je stvarno sposobna za tako nešto, posle svih tih prekidanja i tih stvari. Zahvaljujem. Prijatno. Gledao su iznovu sad. Da, ja mislim i verujem i nadam se duboko da neće doći do nekog krvoprolića. Rekao sam da za Srbiju u perspektivi može biti opasan rast radikalne desnice, jer to se negde onako naslučuje. Dakle, radikalna desnica koja ima mogućnost nekog rasta antimigrantske, na tezama antimigrantske politike itd. Mislim da to može predstaviti neku opasnost za Srbiju. A koga vidiš kao radikalnu desnicu danas? Pa vidim kako se zove između ostalog Dveri. Dveri više ne postoje, realno. A dobro, sad ja zaista neukusno da ja ulazim u njihovu intimu, da li postoje i na koji način postoje. Za mene, prema onome što znam, deklariše se da postoje, imaju vrlo opasne poruke vezane za migrante sa onim smišljenim kako se zove stvarima koje nisu tačne, nisu realne, proverene, čak i ljudi za ovog građanskog bloka. Sipanje vode kako je mutna, čista. Tako je, to je rasizam. Mislim, to su stvari koje su stvarno opasne. Opasno je izazivanje bilo koje vrste nasilja. O tome da
ideologija, ne znam, ili uvažavanje ideologije Dimitra Ljotića baš može da bude nešto što može da se odvede u 21. vek, nešto nisam siguran. A nije Obradović više dobro, Ljotićevac, ja, on je sad Đinđićevac. Ja ne govorim, pa dobro, ne mislim da... Mislim, to naš, je rana mladost. Da li rana ili ne znam koja je, ali pokazuje za moj ukus previše razumevanja za Dimitrija Ljotića i mislim da to predstavlja jednu vrstu uverenja koja mogu biti potencijalno ovaj, opasna. Verujem da neće u Srbiji doći na neko plodno tle, ali postoje neke druge organizacije, neću se sad ja bavim njihovim imenovanjem, ali mislim da mogu da u perspektivi neka vrsta jačanja te desnice, posebno što smo mi imali primere da vi ne morate da imate organizaciju, oča se javi organizacija na nekom ekstremnom krilu i da to za jednu zemlju bude problem. Mislim da na to moramo biti skoncentrisani, da bi sve što se dešava u zemlji bilo u institucijama, da se sva rasprava koja se dešava zaista dešava u institucijama, da ona bude takva da ne proizvodi nikakvu zlu krv, niti moguće sukobe, jer vreme koje je pred nama sigurno nije nešto sjajno i obećavajuće. Govorimo o celom svetu, sad smo govorili o mogućoj krizi u celom svetu, i onda, dakle, moramo onako realnim argumentima zaustavljati mogućnost nekakvog širanja ideologija koje po celoj Evropi bujaju, znači od alternative za Nemačku, Le Penove u Francuskoj, čini to više što... Alternativa nije ekstremna desnica. Alternativa za Nemačku, ali nisu ekstremni. Alternativa za Nemačku nije, pa dobro, onda ti si, ja se ne slažem. Mislim, njih tamo, ne znam zašto niko neće, ni jedna nemačka stranka s njima pravi koaliciju kad nisu ekstremno desnice. Pa imaju neki razlog, oni tvrde da jesu. Zato što je Nemačka potpuno ekstremno levo. Pa dobro, sad Angela Merkel kao neko ko je predsednik CDU, ako je ekstremno levo, onda ne znam. Mislim da je ona hrišćanski demokrata i da je umereni desničar i da je to vrlo jasno i sve. Da je Merkelova umereni desničar? Da, za mene da. Novi gledalac na vezi, Željko, pa vam pružem priliku. Dobro večer, ko je sa nama, odakle nam sedete, izvolite. Lep pozdrav svima u studiju, Nikola Zrenjanina. Drago nam je, Nikola, da nas pratite u Zrenjaninu, slušamo vas pažnjem. Ovako, ja bih hteo da pitam, spomenuli se, kad ste spominjali Kosovo, spomenuli se u jednom momentu Španiju, kako nije priznala Kosovo. A moje lično mišljenje je da Španija nije priznala Kosovo zbog svoja dva ili tri teška problema. I smatram da bi ona među prvima priznala Kosovo da to nema te probleme. Izvinite, molim vas, ako možete, dajte mi komentar. Hvala vam. Ja sam to spomenuo, priznajem, i apsolutno ste u pravu, i politika je polje interesa i svako kalkuliše svoje interese i to je nesporno. I to što se naši interesi poklapaju sa španskim u ovom trenutku je odlična stvar. Hvala, to nije stvar emotivnosti, da oni prosto imaju interes da ne priznaju Kosovo, zato što imaju takve slične probleme u svojoj državi. Jeste još nešto hteli u vezi sa malopređašnjim diskusijom? U vezi desnice i levice? Da. Pa ne, ništa, to je, samo me zanimalo da čujem šta misli o tome. Dobro, 021-472-0280, interesovanje je veliko, režija će me obavestiti kad uspostavimo vezu sa novim gledalcem. Do tada, gospodine Đukiću, da li imate nešto još u vezi sa ovim gledalcem iz Renjanina? Da, tamo sam da kažem, dakle, naravno, ima svoje probleme, ima svoje interese, oko toga smo se složili, ne možemo da govorimo šta bi bilo sa Španijom, da te probleme nema i šta bi ona radila u perspektivi, kao što i mi da nemamo ovaj problem sa Kosovom, gde bi sada bili i kakvu bi poziciju imali, to su stvari u kojima možemo govoriti onako kao krajnje hipotetički, a to su problemi koje i mi i Španija imamo. Dobro večer, ko je sa nama, odakle nam sedete, izvolite. Dobro večer, Bojane sine. Dobro večer i vama. Pozdravljam vas i vaše goste i želela bih da postavim na dva pitanja. Slušamo vas. Ovako, ja bih molila, s obzirom da je gospodin Ovedan, čini mi se, advokat. Da. S obzirom da Srbi nemaju, ne poseduju, nemaju ni prava, kako prava nikakva, tako ni međunarodno pravo, mi nemamo nikak, ništa uopšte u toj državi, niko nas ne poštuje. Kako mi da se hoću da vas pitam, ja sam dosta stara i dugo pamtim. I čitam istoriju od Adoša i našu i jevrejsku, to je najteža.
kako mi smo uvijek opstajali, ali ja garantujem životom, ja sam postala proročnica, kao Baba Vanga Bugarska. Dobro. Ovog 21. veka sigurno sam da ćemo izumreti kao narod Maje i one Inke, znate, nije one Maje i Inke, da. Dobro, da. Kako da, mi da... Da pustimo advokata da odgovori. Vi ste iznijeli proročki vaš promisao, a da budemo sad malo i racionalni. Pa dobro, dve stvari rekla gospođa, one su vrlo važne. Prva je vezana za međunarodni plan. Jasno je da pre svega ljudi ovde posmatrajući rad tribunala za bivšu Jugoslaviju ili kako mi zovemo Haški tribunal, su doživeli da je međunarodno pravo nije isto za sve, kao što su doživeli vezano za bombardovanje koje je bilo suprotno onome što su načela, dakle, organizacije Ujedinjenih nacija, povelja i tako dalje, tako dalje. Nisu ni doneli Ujedinjene nacije, dakle, odluku o intervenciji koja se desila, i to je utisak koji mi imamo. Činjenica je da, dakle, svaki pravni sistem u onoj nekoj staroj definiciji koju smo učili na prvoj godini pravnog fakulteta predstavlja, dakle, monopol fizičke sile koji nameće određenu vrstu propisa i normi, ili propise i norme koji su zaštićeni tim monopolom, zato što iz toga mogu proizvući određene sankcije. U međunarodnim uslovima to, nažalost, deluje vrlo, vrlo nepravedno, jer onda one zemlje koje predstavljaju velike sile u suštini nameću svoju volju, nekada su spremne da je, najčešće se trude da je provukuju vuku u oblande međunarodnog javnog prava, a postoje situacije kada to nije slučaj. Nema ni oblande. Kada ni toga nema, i moramo realno pričamo o tome. E onda pričamo o ovoj drugoj stvari, o ovoj drugoj temi koja je mnogo, mnogo važna. Ja se nadam da gospođa ipak nije toliko vidovita, mada svi podaci koji su nam dostupni govore o tome da ukoliko se nastavi ovakva depopulacija u Srbiji, mi za 50 godina možemo da imamo oko najviše 4 miliona stanovnika. Imamo, videli ste po broju starih ljudi. Sada ne pričam samo o srpskom narodu, pričam o svim građanima Srbije, jer mi generalno imamo ništa, ali ako govorimo o srpskom narodu, naša, ukoliko se neke stvari ono dramatično ne promene, videli ste koliki je broj ljudi sada mora da bude u karantinu. To je milion, i to on karantinu 65 plus godina. To je 1.700.000 ljudi. To je trećina. To je frapantan podatak. Da li je to trećina? To je trećina stanovništva. Ja sebe ne doživljavam ni malo mladim, a mi smo sada u uzrastu prosečnog stanovnika Republike Srbije. Da. Dobro, ali imala je sam nije. Vitalno, ti delaš malo vitalnije. Pa dobro, ali pošto tako delujem, onda mi dozvolite da kažem da je još davno rečeno živeće ovaj narod, i bez optimizma i bez vere u bolje sutra smo već danas osuđeni na propast. Dakle, ali optimizam, mi se nadamo da žena nije vidovita, tako ja sam to rekao odmah. I treba da se nadamo i da naravno radimo u tom smeru, da se natalitet povećava. Dobro. I sve ostalo. Željko, samo da uključujem u novog gledalca, pa ćemo pružiti priliku da ne čeka predugo. Dobro večer, ko je sa nama, odakle ne se javljate, izvolite. Dobro, iz Novog Sada. Slušamo vas. Pozdravljam sve u studiju. Sjajna. Htio bih po jedno pitanje za svaku vaše gosta, za gospodina Đukića, tako pretenjujem. Ili vas, ili režiju, molim glasnije, jako se napinjemo da čujemo, vitalni smo. Kako gospodin Đukić procenjuje reakciju ovde u vezi stanja u Srbiji za vreme korone, a gospodina Injaca, ako se ne varam, bih pitao što drži telefon na stolu? Zahvaljujem. Drži telefon u ruci. Na stolu. Evo i Đukić i ja imamo isto da znate. Samo što on ima neku futrolu čudnu, pa mu se otvara. A naši su ovi... Možda radi za neku službu. Ono ili individualno ovako. Vidje da individualno, znam ga, vrlo česti čovjek. Željko, u mezi sa malopređašnjim pitanjem možda da... A možete ovo komentaristati, naravno. Da, prokomentarišemo. Koliko je još ostalo do kraja emisije, da vidim da li ćemo imati vremena da odgovorimo. Ajde, prokomentarišemo samo ovo što gledao. Mislim da je to za obojicu. Dakle, stav Evropske unije vezano za ono što se dešavalo u Srbiji apropo pandemije. Mislim da je pitanje vezano za onaj prvi deo kada je bila zahvalnost Kini za ono što je pružila pomoć, a bili su kritički tonovi vezani za Evropu, zato što nije pokazala solidarnost. Ne, ništa protiv. Zaista je Evropa, za koju ja verujem da je projekat
čiji deo treba bude Republika Srbija, pokazala u jednom momentu na početku ove krize jednu vrstu nesnalaženja, a nakon toga oni su pokazali sve ono što pokazuju prethodne godine, to je da najveća pomoć ovoj zemlji dolazi iz Europske unije i to mora se kaže i mora se pokaže ta vrsta zahvalnosti. Da li to sad njima u nekom momentu prijelo ili nije prijelo, ja to ne znam, ali mislim da je i ta vrsta zahvalnosti Evropi i Europskoj uniji kada su omogućili da mi kao kandidat, dakle, pristupimo svemu onome što Evropska unija omogućava, pokazana, i o tome treba govoriti stalno. Ja se nadam, apropo toga, da ćemo i na kraju ovog procesa mi tačno videti koja je zemlja koliko Srbiji pomogla, koje zemlje smo šta od svega onoga što smo nabavili platili, i to je u međunarodnim odnosima najbolje. Kad platite, onda čist račun duga ljubav. Kad platite, onda niste nikome ništa dužni. Željko? Evo, mogu ja nešto da proričem za kraj. Još nije kraj, ali izvolite vi, prorecite. Prorecite. Da. Pa, što se tiče toga, kao mi ćemo nestati u ovom veku, možda ćemo mi biti još manji nego što smo sada, i teritorijom i brojem stanovništva, ali ako ostanemo ono što jesmo, nećemo nestati. Imali smo mi mnogo gore situacije u istoriji, bili smo u ropstvu i po Turcima, pa i ono za vreme Vizantije je bilo ropstvo. Ne možemo da kažemo smo bili slobodni. Pa smo izlazili iz toga i pravili države ponovo, i velike države, i obnavljali narod, i nastavljali da postojimo. Prosto to je istorija, jednostavno ne nestaje nekakav narod tek tako, nije to sad da neko ima čarobni štapić, pa pucne, pa on nestane. To su gluposti. Inke i Maj nisu nestali isto bez veze, to je tamo bila inkvizicija na delu, to je druga priča. Mislim. Imali su savršenu kulturu, ali je došao neko ko je imao jače oružje. Da. Dobroveče, ko je sa nama, dakle mi se javljate, izvolite. Halo? Dobro. Ne čuje nas gledalac ili... Nemamo sreće sa telefonskim linijama, ali 22 i 26 je, tako da je svakako vreme, evo ga, proriče gospodin Injac da je kraj. Gospodin Đukiću i gospodin Injac, još u jednoj ili dve rečenice, zaista ne želim da budemo ni patetični, niti da zvučimo čudno ili bizarno, ali ja vas obojicu molim da zaključak bude u smeru apela za, kada je reč o svim političkim činiocima, da civilizovano, nismo mi baš bez ikakvih demokratskih iskustava, imamo i velike naučnike, imamo i kulturu koja je za respekt, imamo i Nobelovca, ako ćemo računati Hankea i Nobelovce, i nije prilično da imamo kampanje koje su daleko ispod nivoa da se svađamo, koristimo najgore reči i tako dalje. Tako da voleo bih da na ovom samom početku kao ozbiljni ljudi uputite jednu reč najpre građanima i biračima, a onda i akterima ključne na političkoj sceni, da budemo na visini zadatka. Ja mislim da je ogromna odgovornost na vlasti, na poziciji, za sve ono što nam predstoji. Mi smo govorili o nekim temama koje ovde predstavljaju izazove i postoje dve mogućnosti. Da ćemo se oko rešenja nekih od tih tema sabrati i imati dovoljno razumevanja da svi zajedno moramo da učestvujemo i u gutanju gorkih pilula, ili ćemo to koristiti za neke dnevno političke svrhe, što jedno i drugo je legitimno, ali mislim da na ovim krupnim temama nekako nije viteški tema koja postoje par stotina godina dobijati poene, kao što neke druge stvari koje su u bliskoj prošlosti baš nisu bile potpuno viteške, ali to je opredeljenje svih. Zato bih voleo da imamo jedan mirniji ton, mogu da budu i snažni argumenti, čak i do ivice, ko što kaže Evropski sud za ljudska prava, kada prozivate nekog na javnoj funkciji, onda možete koristiti i rečnik koji je oštar i tako dalje, ali da na svaki način pokušamo da izbegnemo bilo koju vrstu nasilja. I
da naučimo svi zajedno da jedna demokratska utakmica traje, da sutra posle izbora pokušamo da gradimo društvo, jedni da su vlast, a drugi da su opozicija koja pokušava na najbolji mogući način da poentira i opet jednog dana bude vlast. A upravo tako, gospodine Đukiću, i da se priznaju izborni rezultati, a ne kao 2017. kad su počeli protesti u Novom Sadu i Beogradu, kad se manjini nisu dopali rezultati. To je infantilno. Kako vam kažem, to je stvar izbora, samo je pitanje da li su na kraju dokazali da su ti izbori, kao što su tvrdili, pokradeni ili su prihvatili rezultate da uđu u parlament. Upravo je Saša Radulović rekao da su rezultati bili korektni. Pa izlaskom na izbore u stvari su priznali one prethodne izbore. Oni koji ostaju u bojkotu, oni očigledno ne priznaju, to je to. A, kako se zove, što se tiče ove sad, mislim, ja lično ne verujem ni u nekakvu eskalaciju sukoba, da. Građanske ratove, nemam pojma, neko krvoproliće, jer prosto nema, ja ne verujem da postoji nekakva tu zainteresovano za tako nešto, ni u narodu, ni pa niko ti političar, a to je sve neko foliranje i performanse, ništa tu nema ni ozbiljno, niti duboko. A poruka bi bila nekak da sad na ovim izborima koji dođe da se glasa za mlade ljude, baš je rekao Milan, mi smo, on sebe ne doživljava kao mladog, ni ja sebe ne doživljavam kao mladog. Mislim da su sve ova garnitura političara koja je sad na vlasti i opoziciji, da je to nekako, i oni vuku i tu priču iz prošlosti, to treba nekako prevazići sve. Sad pričam uopšteno, suviše uopšteno, ali prosto tako osjećam, nisam definisao to jasno, ali osjećam da je to nekakva prošlost koja više nije interesantna omladini u Srbiji. I zbog toga imamo najviše tih abstinenata kod omladine. Niko se ne loži na te priče Đilasa i Boška Obradovića. Niko u omladini nema tih ljudi. To je... Ova studentarija što je išla i protestovala, oni su protestovali iz nekih drugih razloga. Njih nervira sistem. Ali i pojedini ljudi u sistemu, ali ti su ljudi tamo i vamo, nisu oni samo u vlasti. Znači, to je, treba dati šansu tim mladima i jednima i drugima, i bez obzira koji su političkih ubeđenja, pa neka oni pokušaju da nekako prevaziđu te naše stare podele i da naprave sistem bolji. Gospodo, veliko hvala na zanimljivom dijalogu u ovom studiju. Hvala uvaženim gledalcima koji su veoma intenzivno pozivali redakcijski broj nakon dva meseca pauze jer nismo radili uživo. Hvala vam što ste i dalje uz nas. Reprize su u običajnim terminima. YouTube će sutra biti dostupan za sve gledalce širom planete Zemlje, a mi se vidimo naredne srede, naravno, uživo u 21 čas. A gospodo Željko i Milane, nadam se da se do kraja kampanje bar još jedan put vidimo u ovom studiju. Hvala najviše. Hvala.